Айде, Маша, останем. Школа. Нечу оставим ме. Хочу још да спавам. Не може, мораш да доручкуеш, да се припремиш, обучаш, припремиш књиге. Али моја наставница математике брзо прича, не могу да разумем. То није мој проблем. Машо, ако остало деца могу да прате, можеш и ти. А сад се дижи. E onda ovako, donesi mi doručak, čašu soka i knjige mi spremi. Što mi nisi lepo spremila? Mašo, to nije moj problem, ali doručak ću ti doneti. I to još u krevetu. Da, da, da. Mašo, zašto prebacuješ na drugi kanal? Zato što na prvom kanalu imaju kontrolni, neću da ga radim. Prebacam Mašo, na drugi. Mašo, kanal, ti nisi drugi razred. Oj, neću radim kontrolni. Moraš. Maš, šta radiš? Radim domaće i srpskoga. A zato per ruke? Pa, tako su mi objasnili. Mašo, prošlo već 10 minuta, a ti ponovo peraš ruke. Da, sad radim domaće iz mađarskog. Mašo, iz kog predmeta sada radiš domaće? Pa iz engleskog. Mašo, šta sada radiš? Odmaram se. Pa šta bi drugo? Zato što sam se umorila dok sam prala ruke. A što sada radiš? Evo, čitam. Trebam pre fizičkog ponovo da operem ruke. Pa otpašće mi ruke. Evo, desno. Gol! Maš, šta radiš? Pa igram mali fudbal. I to je bio super gol. Prva lopta, druga lopta, pogodak! Mašu, šta radiš? Mogaš da mi slomiš to? Ali ovo mi je domaći. Pa vrlo dobro znaš da se ne igraš sa loptom u kući. Sad ću da zlamam baku. Ćao, bakice, šta radiš? Zdravo, Mašo, bakino pile. Evo, baka se sprema da ide u šetnju. Ali, bako, ti ne smeš napolje. Pa ne idem ja napolje, Mašo. Ja se šetam u stanu. Da ti kažem kako, da ti ispriča, baka. Prvo što radim jeste da sve isprskam i dezinfikujem domestosom. I sto, i stolice, i sve tamo da ću da se šetam. Pa dobro naprskam papuče. Pa onda operem ruke, pa onda stavim masku i pošto baki ponekad to spada, znaš, ja sam stara pa mi sve spada, pa ja zalepim to sa selotepom još jedan krug i onda stavim rukavice i naočare da vidim gde idem. I onda, Mašo, krenem i šetam se. 15 minuta u jedan krug, jedan pravac, pa 15 minuta u drugi pravac. I onda, Mašo, baka pada na krevet, samo što se ne onesvesti. Umori se, Mašo. Ali, bako, to ti ništa ne treba, ti si kod kuće. Pa znam ja, ali tad ja osetim sve simptome virusa, ne mogu da dišem, gušim se, srce mi lupa, nije mi dobro, sva se znojim. Ne vidim, zamagle mi se naočare. Mašo, nije mi dobro. Ali ja to, Mašo, vežbam, znaš, vežbam da kad budem mogla da izađem napolje, da ja to sve znam. Pošto ovako, ako mi sad izađem, ja neću biti u kondiciji, mora da vežbam. Zato baka nosi po ceo dan cipela u stanu. Jest, ma, ne nosim papuče stalno, no u papučama se šetam, a u štiklama hodam. Bako, šta će ti štikle? Ne ideš na bal. Znam, znam, evo, čućemo se, Mašo, malo kasnije, umorila sam se, jedva dišem.